Dobro večer, poštovani gledalci. Večeras ćete pratiti još jedan susret Vladimira Mitrovića i Stefana Jakšića, nakon kojeg ćemo znati ko će od njih dvojice biti naš polufinalist u ovom 112. ciklusu. Vladimir je večeras na poziciji plavog takmičara. Dobro večer, Vladimire. Dobro večer, Milice. Spreman, odmoran za nove pobjede. Da, da, da. Dobro, tako i treba da bude. Bili ste dobri sinoć, ali je Stefan bio brži i... Ajde, kažemo bolje u nekim igrama. Probat ću malo da požurim i ja večeras. E, to, tako je, tako je. Dobroveče, Stefane, i vama još jednom. Od kad smo se upoznali, boga mi, grabite napred bez prepreka koje bi mogli da vas zaustave. Jednostavno, stvarno se poklapa sve, ono, sreće, veliki faktor. Do sad je služila, vidjet ćemo za dalje. Kako ste skromni uvek. Ajde, vidjet ćemo šta će biti sa večerašnjom partijom. Možemo da počnemo? Može. Evo, slagalice, naravno, za početak. Vladimir će odabrati slova na osnovu kojeg ćemo formirati što dužu reč. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Evo i slova. Z, E. Stop. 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 I, Ž. Stop. N, O. Stop. Stop. R, P. Stop. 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 E, F. I, N. Vreme. Potrošili smo prvih 60 sekundi namenjenih za formiranje prve reči. Kako su vam se učinila ova slova? Kakva su bila, Vladimire? Pa, probat ćemo 7. Nije to loše. Stefane, vi? 6. 6. Da čujemo kako glase reči. Prefino. Prefino, vaše? Prženo. Prženo, dobro. Prihvatamo prefino, naše penzioneri, i sadrži 10 slova. I evo predloška za drugu, što dužu reč. Na vama je da odaberete slova, Stefane, izvolite. Hvala. Stop. Stop. Š, E. Stop. Stop. R, P. Stop. Stop. I, T. Stop. Stop. I, J. Stop. Stop. P, E. Stop. Č, A. Vreme. Stefane, koliko je slovo drugo reći? Pokušat ćemo 10. U, fino. Vi, Vladimire? Dobro, da čujemo. Peripetija. Peripetija, vaše? Terapije. Terapije, množina. Ali i naše peripetija, stoga evo novih poena združenih sa nagradnim. Odlično, Stefane. Stefan i Vladimir nastavljaju takmičenje kroz ili tokom igre Moj broj. Prvi broj koji tražimo je koji, Vladimir? Stop. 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 974. A ponuda glasi ovako, dakle imate na raspolaganju brojeve. Stop. 3. Stop. 8. Stop. 7. Stop.
6. Stop. 20. Stop. I 50. Vrijeme. Vladimire. Probaću tačan. Odlično, Stefane, vi? 976. Dobro, izvolite, Vladimire. 20 puta 50, minus 3 puta 6, minus 8. Evo novi 10 poena. Kompjuter je računao na ovaj način. 50 puta 20 minus u zagradi 6 puta 3 plus 8. Pred nama je drugi deo igre Moj broj, a vaš broj, Stefane, glasi kako? Stop. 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 892. Stop. Stop. U ponudi su brojevi 1, 6. Stop. 6, 2. 15. 25. Vreme. Da li prekidamo vreme? Može, može. Vladimir, može. Može? Dobro. Tačan isto. Da, dobro, jasno. Da. Izvolite, Stefane, na potezu ste. 6 puta 6 puta 25 minus otvorena zagrada 15 plus 1 zatvorena zagrada podeljeno sa 2. To je to. Odlično. I evo postupka dok ovdje došao računar, otvorena zagrada 25 puta 6 minus 1, zatvorena zagrada puta 6 minus 2. Fino se nižu poeni, ali tek smo na početku treće igre, to je kao što znate igra korak po korak. Njen prvi korak u prvom delu glasi ovako. Njegova brazda je na dnu okeana. Šta kažete? Marijana, Marijana. Ne. Stefane? Dalje. Jedino olimpijsko zlato mu je u tenisu. Vladimire? Čile. Ne. Dalje. Evo trećeg. Prema značenju imena je bogata luka. Porto Riko. Porto Riko, tako je. Evo preostalih koraka. Pripada Sjedinjenim državama. Viacom Dios su pevali o njemu. Lokacija je spota za pesmu Despacito i njegov glavni grad je San Juan. To je Porto Riko. 21 poen. Dobro je bilo. Vidimo, Stefane, šta će vama doneti ova igra. Počinjemo. Može biti u digitalnoj formi. Šta? Zapis. Ne. Slika. Ne. Može pripadati narodu. Platforma. Ne. Glas. Nije. Može pripadati gradu. Je sad nešto jasnije? Glasanje. Ne. Ključ. Da vidimo četvrti. Može pripadati Matici Srpskoj.
koliko znači ovaj korak? Znači, ali nedovoljno. Dalje. Dobro. Dalje. Idemo dalje. U prevodu s grčkog je skladište knjiga. Vratite, Stefane. Biblioteka. Biblioteka, tako je. I evo poslednje dva. Čuvena je bila ona u Aleksandriji i Radovan III je njen član. To je biblioteka, a za vas, Stefane, 9 poena. Razlika u poenima se smanjuje. Vladimire, smanjite još više ako možete. Potrudit ću. Evo, izvolite. Dva skočka, dve zvezde. Da vidimo drugu kombinaciju. Dva trefa, dva pika. Jedan pogođen na svom mestu. Tri herca, tref. Tri pogođena. Karo, herc, herc, tref. To je to, odlično. Novih 15 poena za vas. Stefane, sada ste vi na potezu, da vidimo vašu prvu kombinaciju. Skočko, skočko, cef, cef. Dva pogođena, ne na tačnim mestima. Cef, cef, pik, pik. Jedan pogođen simbol. Tref, dva herca, skočko. Dva pogođena. Tref, karo, karo, skočko. Tri pogođena. Tref, karo, zvezda, skočko. Odlični simboli, a tačan raspored glasi... Tref, zvezda, karo, skočko. To je to, odlično. Novih 10 poena za vas, Stefane. Novi izazovi i novi poeni stići će sa spojnicama. Kako stojite sa geografijom? Solidno. E, dobro. Onda imamo pravi zadatak za vas, a to je da povežete ruske gradove i reke na kojima se nalaze. Na kojoj reci je Samara? Ob. Ne, Smolensk. Irtiš. Ne, Novosibirsk. Možda je to ob. Jeste. Orenburg. Irtiš. Ne, Jakutsk. Jenisej. Ne, Omsk. Ural. Ne, Krasnodar. Ural. Ne, Krasnojarsk. Ural. Ne, Moskva. Moskva, Moskva. To je to i Sankt Peterburg. Lena. Ne. Dva poena, vi nastavljate. Stefane, Samara. Kubanj. Ne, Smolensk. Volga. Ne, Orenburg. Neva. Ne, Jakutsk. Ural. Omsk. Ural. Da vidimo. Ne. Krasnodar. Dnjepar. Ne. Krasnojarsk. Dnjepar. I Sankt Peterburg. Neva. Tako je, taj grad je na reci Nevi. A mi ćemo povezati ostale. Dakle, Samara je na... Na Volgi. Smolensk. Dnjepar. Orenburg. Ural. Jakutsk. Lena. Omsk. Irtiš. Krasnodar. Kubanj i Krasnojarsk je na reci Jenisej. Dobro, idemo sada na popularnu kulturu. Može da nam bude jednostavnije da se odmorimo. Zadatak je da povežete poznate ličnosti sa inicijalima MM i njihova glavna zanimanja. Miyamoto Musashi je... Mačevalac. Tako je. Modest Mussorgski. Kompozitor. To je to. Mike Myers. Glumac. Odlično. Mauricio Macri. Političar. Odlično. Miloš Milutinović. TV režiser. Ne. Moris Meterling. TV režiser. Ne. Mark Marquez. Motociklista. Tako je. Momo Martinović. TV režiser. Jeste.
Moses Malone. Košarkaš. Tako je, i Mitar Milić. Pevač. To je to. Hajte ova dva da povežete vi, može? Može. Miloš Milutinović. Fudbaler. I Moris Meterling. Gramski pis. Odlično, dva poena za vas, a osam za Stefana. Razlika u poenima je smanjena, a da li će igra Ko zna zna ovu razliku povećati ili smanjiti i šta će doneti Vladimiru i Stefanu, vidjet ćemo. Evo prvog pitanja. Koji latinski sinonim koristimo za Sredozemlje? Stefane, brži se. Mediteran. Tako je. Da vidimo kakvo nam je drugo pitanje, šta donosi. U kojoj državi se nalazi selo Willendorf, kraj kojeg je pronađena čuvena statueta Willendorfske Venere? Opet je brži Stefan. Nemačko. Šta vi kažete, Vladimire? U Austriji. Austrija je tačan odgovor. Evo trećeg pitanja. Kojim sportom se bavi glavna junakinja filma Igre kao Beckham? Stefane? Fudbal. Tako je. Da vidimo šta će našim takmičarima doneti četvrto pitanje. Kojoj porodici Kopitara pripada zebra? Vladimire? Konji. To je tačan odgovor. Evo petog. Kojoj vrsti reči pripadaju reči proletos, letos, jesenas i zimus? Stefane? Prilozi. Tako je, to su prilozi. Naše šesto pitanje glasi, kako se zove jevrejska nova godina? To je Roš Hašana. Evo sedmog. Iz kog glavnog grada se svakog 1. januara prenosi novogodišnji koncert klasične muzike? Vladimire? Iz Beča. To je to. Idemo brzo u susret osmom pitanju. Walter Ulbricht i Erich Honecker bili su lideri koje nekadašnje države? Recite, Vladimire. DDR-a, demokratska republika. Tako je, to je istočna Nemačka, DDR ili NDR, sve prihvatamo, jer je tačan odgovor. Evo devetog. Koji pisac je dobio Ninovu nagradu 2018. godine za roman Zabluda Svetog Sebastijana? Vladimire? Vladimir Tabašević. Tako je, vaš imenjak, to je to. I evo poslednjih pitanja za danas. Koji srpski trener je predvodio Ganu do četvrtfinala svetskog prvenstva u fudbalu 2010. godine? Sada je brži Stefan. Ratomir Dujković. Šta vi kažete? Rajevac. Tako je, Milovan Rajevac. Vladimir je znatno smanjio razliku u poenima tokom prethodne igre. Da li će uspjeći da dostigne rezultat koji u ovom trenutku ima Stefan? Vidjet ćemo. Vladimire, počinjete prvu asocijaciju, pa da vidimo kako će ona teći. A4. Monarhija. Kraljevina. Ne. Stefane? A1. Tvorevina. Kolona država. Tako je, država. Hoćete biti hrabrice konačno? Pa da pokušamo. Uređenje možda. Nije. Otvorite polje. B1. Nikolić. Kolona B, Dragan. Ne. B4. Religija. Šta kažete? Dalje. V4. V4, jednačina. Kolona B je vera. Tako je. Država, vera. Kolona V, matematika. Nije. V1. Čišćenje. Konačno, islam. Ne. V3. Laboratorija. Kolona V, hemija. Tako je. Država, vera, hemija. Dovodi nas do... Zakon. Ne. Otvorite polje. G1. Facebook. Kolona G, profil. Ne. G2. Društvo. Da požurimo se. Kolona G, mreža. Ne. G3. Položaj. Status. Status i?
Šteta, nema vremena. Nema vremena štete. Dakle, konačno je simbol, evo i objašnjenja. Državni simboli, simbol ili simbol vere, hemijski simboli elemenata i statusni simbol. E sad, Stefane, treba biti brz, jel? Počinjemo drugu asocijaciju. U kojem poljem? A1. A1. 12 poena. Kolona, Eurovizija. Tako je, to je to. Eurovizija ili Eurosong. Dobro ste počeli. Da li ćete biti... Pa pokušamo Marija Šerifović konačno. Nije. Izvolite, Vladimira. B1. Trava. Konačno molitva. Tako je, odlično, odlično, konačno. Jeste Marija Šerifović, ali njena pesma. Eurosong, Doručak, Bog i Čaša doveli su nas do ovog konačnog rešenja. Pesma Molitva je Srbiji donela pobedu na Eurosongu. Molitveni doručak je godišnji događaj u Vašingtonu, molitva Bogu. Molitvena čaša je obredni rekvizit. Stefan Jakšić je naš polufinalista. Evo zašto. Zato što je osvojio 223 poena, dok je Vladimir Mitrović osvojio ukupno 218 poena. Stefane, čestitam. Hvala. E sad je taj trenutak konačno za veliki osmeh, jer do sada je sve bilo izuzetno, ali negde ste bili distancirani. Čekali ste. Fokus možda, malo trema i... Dobro, sad malo opuštanja pred ono što dolazi. Lakše, lakše. Ko će se najviše obradovati do sadašnjem rezultatu? Pa, porodica, devojka, znači svi koji prati ovako slagalicu, kamoli kad ja budem... A, dobro, podrška. Odnosno, pozdrav za vaše navijače i za vašu podršku. Vladimire, bili ste izuzetni, kolicka je razlika. Prvo bih čestitao Stefanu i poželeo bih mu uspeh u nastavku takmičenja. Juče sam prespavao jedno pitanje koje sam znao za Emerson, Lake i Palmer, to je prvi trostruki album koji sam kupio u životu. Je li moguće? Da. Ne znam zašto, čekao sam, nešto sam, preskočio sam jednostavno. To su te neobjašnjive situacije. Baš to. Eto, možda bi vas taj album i doveo do drugačijeg rezultata, ali da se ne bavimo projekcijama šta bi bilo kad bi bilo. I ovo za sada je, nadam se, za vas dobro iskustvo. Da. Recimo da je bilo 1-1 u partijama. Dobro, dobro. Dobro, evo jednog malog poklona za vas od izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada. Reč je o knjizi Vojvoda Živojin Mišić. Vidim da ste čovjek velikog obrazovanja i sigurno da će i oblast istorije biti ono što je za vas zanimljivo. Tako, dobro. Pratite nas i sutra, poštovani gledalci, sutra u 7 sati na prvom programu Radio Televizije Srbije, jer ćete tada upoznati novi takmičarski par. Kao što vidite, u ovom trenutku smo dobili novog polufinalistu i ovaj ciklus izuzetno dobro odmiče. To je najbolja pozivnica da i u narednim danima budete uz vašu TV slagalicu. Svako dobro vam želim.